Milić odmačuje, prvo došlo Lega Milić odmačuje. Evo već drugi program ovog meseca. Imamo Dejana Bogojevića, gosti iz Valjeva, molim jedan aplauz. Grupni medija, uvjetnik, čitavnik, večeras promoviše svoju knjigu Pojam znaka ili varijacija Milosrdne Jeke ili pesme iz kafea u gradu na Kolubari ili nema nemi kontakata sa njom u izdanje Apostrofa, urednike Srba i Njačović. A Dušan Stojković je rekao da je Dejan Bogojević odavno već pesnički hodač po žici i odavno već njemu nikakva mreža nije potrebna. Večerašnji program će voditi moja koleginica Jelena Đorđević. Hvala. Hvala. Nešto kao ljubavni stih. Rado je ispričao kratku priču o devojci koja je želela tetovažu, o kojoj mu je pričao u kafeu dok je napolje duvao jak veter. Znala je da želi jednu sunce ili zmije ili latinski citat duž Cimlikovića. Pohvala kao začarni krug, dok se čudno nametao stid kao vrsta igre i kao vrsta nade. Uprkos gađenju prema konvencionalnosti, javio se i Bog. Sećanje na zadovoljstvo na snežno tajnom putu, izgubljeni beg i futrola mobilnog, nije njuškao lepa mesta, na njoj je video pauze dana u kojoj se račva put sa brda na brdo. Suviše tih put poznatim prolaznicima, drugačiji pogled, onemeli osmeh i precizne reči ti si fašista. Tako su ljubavno zvučale i čudno odzvanjale mimo vremena beskonačno ljubičasta svetlost nije donosila nikakvu odluku. Pokušala da se makne iz sedišta i još jednom čuo njen najljubavniji stih. Ti si fašista. Postalo je hladnije, mlad mesec kao priviđenje njenih godina, bez naglog pokreta potjegao iz boce. Poprilično je bio iskustvo, lit devojke, šum i mastilo, na futurističkom crtežu iglom je pokušao da prikači poderotine na licu. Hvala. Bila je ovo jedna od pesama iz knjige koju ćemo večeras promovisati, kao što najbolje reče, kao što je najavio, zove se Pojam znaka, ili varijacija Milosrdne Jeke, ili pesme iz kafea u gradu na Kolubari, ili nema nemih kontakata sa njom. Pre par dana samo u Beogradu, u Udruženju književnika Srbije, predstavljena je ova knjiga našeg večerašnjeg gosta, književnika i multimedijalnog umetnika Dejana Bogojevića, koja, kako smo rekli, dolazi iz Valjeva. Njegov umetnički portret su radili Miljurko Vukadinović i magister Dušan Stojković, a u toku same večeri o Dejanu Bogojeviću je govorio i Radomir Andrić, Roko, predsjednik Udruženja književnika Srbije. Večera sa velikim zadovoljstvom predstavljamo pesnik, proznog pisca, književnika, likovnog kritičara, antologičara, slikara, vizuelnog umetnika, strip crtača, dizajnera, prerađivača, urednika brojnih izdanja sa posebnim akcentom na njegovo autorsko delo, časopis za književnost, umetnost i kulturu Akt, koji već 15 godina eto se u kontinuitetu izdaje i koje je naravno iza kog stoji ministarstvo, ne tako? Ne, ne više, ali tako? Eto, više niko ne stoje, tako je barem pisalo u posljednjem broju, ali eto. Samo jedno. Dobro, ali stoji svakako u svakoj knjizi, tako da malo tako da vidimo kako i šta je, dobro, nebitno je. Bitno da se vi trudite i da izlaze u kontinuitetu časopisi za kulturu i eto, veliko nam je zadovoljstvo što možemo da sarađujemo sa vrsnim umetnicima kakav je večera sa nama i da se družimo i mijenjamo iskustva Kulturni centar Kruševac, naravno sa svim gostima večeras. Još i naput pozdravimo Dejana Bogojevića. Toplu dobrodošlicu, pored nas koji smo večeras ovde, naravno nas iz Kulturnog centra koji smo priredili ovo večer u ovom divnom izdanju kakav je legat Milića od Mačve, žiće je Vladica Radojević, profesor književnosti,
pesnik i kritičar. On je, eto, nedavno i saradnik jedne Nova Nada kulturnog centra i mi se nadamo jednoj divnoj saradnji. On je puno puta učestvovao na raznim skupovima, ali ovako nešto do sada nije radio. On je višestruko nadaren umetnik kada je u pitanju muzika, tako da večeras ulozi kritičara, naravno, ne po prvi put, jer radi za web magazin Novi Polis, pored mnogih ostalih da ne nabrajamo. Ja vas molim jedan aplauz podrške ovako. Vladice, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Da čujemo reč o Kensi, eto, sa tvoje strane. Dejan je veliki pregledac knjižene reči, evo, to je mlad čovjek, naravno, ali iza njega je već više od 40 naslova, 40 knjiga. Ako sam ja dobro brojao, ja mislim da je ovo 19. pesnička knjiga po redu. Sve te knjige spaja jedna ista nit, ta nit je avangarda, ključna reč Dejanove poezije, avangarda je eksperiment. Iako se Dejanova poezija zasniva na vrlo prevrelom, da kažem, iskustvu raznih avangardnih pravaca, nadrealizma, dadaizma, futurizma, u svemu tome Dejan je uspio da nađe svoj osoben glas, da se ostvari kako formalno, tako i sadržinski. Ono što spaja njegove knjige je upravo ta nit da su pesme takve da čitanje zbirke. Imamo jedan osjećaj da je zapravo svaka pesma deo jedne veće celine. I unutar tih većih celina mi imamo jednu takvu strukturu gde zapravo sve se svodi na jedan ritam toka svesti koji se projektuje u stihovima. Stihovi su naravno kao takvi uvek nevezani, da je piše slobodnim stihom, pesme su u strofoidima, često je taj stih stepenast, znači ide jedan za drugim, i na taj način on prikazuje zapravo ritam svoje svesti koja je prelomljena, slika neke stvarnosti koja se treba ostvariti pre svega u jeziku. One se ostvaraju u jeziku na taj način što se gradi kroz agramatičke skopove, kroz razbijanje sintakse, kroz osoben odnos prema sintaksi. I sam naslov ove poslednje knjige, pojam znak ili varijacije milosrne jeke, jeka je zapravo u unutrašnjem pesničkom svetu koja je iskazana reči. Jer se znak iskazuje kao biće u jeziku, istina poezije je zapravo istina koja se krije u jeziku. Ta stvarnost je u tom smislu nadgramatička. Znači, ona će se ostvariti u rečima i bit će projekcija stvarnosti data pre svega kroz pesnikovo senzibilitet iskazan u pesmi. Ono što je karakteristično je da Dejan uvek sledi jednu liniju koja je afabulativna, znači njegove pesme nemaju fabulu, one su uvek zbir nekih rezova stvarnosti, odsečaka svesti, koji zajedno čine jedan, na prvi pogled, haos, jednu eruptivnu oluju pre svega u rečima, koja će vam biti možda začudna kada je prvi put čitate, ali kada se naviknete na taj haos, on će vam se zapravo ustvariti kao neki poredak svesti u kome ćete moći i tekako uživati. U tome vidimo Dejanovo iskustvo koje se ostvarivalo u različitim vidovima umetničkog stvaranja, jer Dejan, osim što je pesnik, ostvario se kao romanopisac, pisac proza, zatim kao jedan od najpoznatijih naših haiku pesnika. I sve toga je vezalo za jedan neprestani eksperiment u kojem je on neprestano uspeva da bude knjižan nomad. Znači, uvek ostvaruje nešto novo, svaka knjiga je novo iskustvo, iako ih povezuje ta ista, da kažemo, formalna nit i ista strukturalna nit, u svakoj ćete knjizi pronaći nešto novo i ono što je možda i najbolje u tome je što će svako čitanje biti drugačije, ali zaista drugačije. Dejanov jezik je barokno razigran, on nudi takođe mnogo toga novo potencijalnom čitocu, uvek ćemo u njemu pronaći eksperiment i kao da želi nam kaže da je umetnost zapravo u svemu, treba ju zahvatiti iz svakog izvora i uživati u njoj, jer ona je nešto možda najbolje što život može biti. Toliko od mene, ja bih prepustio
reč našem autoru. Zahvaljujem. Hvala. Da predahnem ovako za muzički trenutak. Naša mlada čeveskinja Milica Simić je pripremila ovako par kompozicija. Ja vas molim da je pozdravimo i poslušamo. Njena divna karijera. Izvoli, Milice. Thank you.
početku počelo i predstavljanje našeg večerašnjeg gosta. Ja zaista ne znam odakle da počnem. Da prvo iz Valjeva ili Srbije ili iz Evrope ili ovako, s raznih meridijana. Ali evo ovako da vam kažem, prvo vizualna pesma Dejana Bogovića bit će na izložbi u Brazilu, Pravac vode, vizualna pesma Pravac vode, multimedijalnog umetnika koji je večeras sa nama, izabrana je za internacionalnu izložbu vizualne poezije Miragens, koja će biti organizovana u okviru prvog međunarodnog sajma knjiga u Mato Grosso de Sulu u Brazilu. Po rečima autora, ovo je jedna od najvećih izložbi vizualne poezije na kojoj će biti izložena 152 rada autora iz 45 zemalja. Centralna tema izložbe je voda, radovi pokazuju različit pristup ovoj temi sa raznih socioloških, kulturnih i drugih aspekata. Izložba će posle biti premeštena u brojne kulturne centre u Brazilu, ali i u drugim zemljama. A Dejan Bogović je jedini autor iz Srbije i bivše Jugoslavije koji će izlagati na njoj. Eto pa čestitam. Kada će ovo biti otprilike, znate tačno? To je početak maja. Hoćemo li nešto malo više čuti o vašoj knjizi koju predstavljamo večeras i naravno o ovoj izložbi koja prati ovu promociju knjige? Evo, na samom početku, naravno, želeo bih se zahvalim pre svega Kulturnom centru Kruševac, Jeleni Nebojši, posebno kritičaru i devojci koja je izuzetno lepo svira, i naravno svim posetiocima, i da kažem da sam drugi put, znači 2013. sam bio u ovom legatu, imao sam izložbu slika i promociju, mislim, knjige i časopisa, i tada je bilo jako lepo, ovaj prostor je fenomenalan. O knjizi, pa ja ne znam posebno šta bih rekao, ova knjiga je nastala, iako ja dosta objavljujem, ova knjiga je nastala malo duže, čekala jedno izvesno vreme za objavljivanje i onda se skopilo sve. Skockalo se sve, znači da izdavač bude Apostrof iz Beograda i Srba Ignjatović kao urednik, da recenzenti budu meni jako dragi ljudi i po meni odlični kritičari, pre svega Dušan Stojković koji je do sada o svakoj moje knjizi pisao, čak i napisao jednu knjigu o studijama o moje književnosti. Pored njega tu je Pero Zubac, koji me prati takođe već dugo vremena. Tu je i naš, da kažem, valjevac, Radovan Beli Marković, koji je napisao jednu crticu o ovoj poeziji, a naravno Ivan Glišić, koga posebno, kažem, želim da pomenem ovog puta. Ivan Glišić je autor iz Šapca, odnosno pesnik, muzičar. Ivan Glišić je čovek koji je najzaslužniji za punk pokret u Srbiji i čovjek koji se bavi literaturom posebno vezano za punk. Tako da, kad pogledamo samo recenzente, vidimo da su potpuno različiti umetnici u pitanju i to mi je jako drago. Ova knjiga, u stvari, ima takođe dodirnih tačaka. Kad pogledamo njenu koricu, koja je poprilično ovako jednostavna na izgled, imamo bukvalno jednu vizualnu pesmu na njoj, znači naslov, i pesmu ispod nje, takođe vizualnu pesmu od jednog autora iz Mađarske. Kažem, ona deluje takođe kao jedna vizualna pesma. Vizualnom poezijom se bavi dosta dugo, u poslednjih par godina intenzivnije, imao sam nekoliko izložbi vizualne poezije. I ono što je najbitnije, evo, možda premijerno, mada ću imati u Valjevu skoro neku TV emisiju, da kažem da sam u fazi osnivanja, odnosno da će to biti takođe u maju Svetske asocijacije vizualnih umetnika i naravno njen centar će biti u Valjevu, a imamo za sada jako dobru reakciju na to. Najveći vizualni umetnici sveta će biti članovi te asocijacije, negde iz preko 40 zemalja. Recimo, u Italiji se to jako ozbiljno radi, u Italiji i postoje atelje i ljudi se bave isključivo i žive toga te vizualne poezije. Španiji, Brazilu, šta znam, Americi, Rusiji, svakako. Tako da će veliki broj ljudi biti u tu asocijaciju uključen. Tu je jedan presjež moj izložba, naravno, koja nosi naziv baš onako kako treba, a to je Probaj bez do kraja. Znači, radi se i o vizualnim pesmama, radi se delimično i o mail artu, radi se i o, ajde kažem, fotografijama koje su u svakom slučaju
pratnja nekih performansa i video poezije. Ima tu i crteža koji su underground crteži, ovaj ne crteži nego stripovi, izvinjavam se. Znači, to je prilike neki presek vizualne poezije, uopšte vizualija kojima se ja bavim. I kažem, o toj izložbi je pisalo, evo, Jelena to zna, ima po sebe, je pisalo dosta poznatih autora, u stvari autora iz celog sveta koji se upravo bave vizualnom poezijom. Želim, naravno, da u sklopu ove priče prvo pomenem samo na kratko, naravno neću otrećivati nikoga, časopisom Akt, pošto negde to moj autorski rad. Ja sam da je časopis osnovao pre 15 godina, on funkcioniše u kontinuitetu svih 15 godina, objavljuje, možete videti jer ja sam i doneo brojeve da podelim publici večeras, posle promocije, možete videti autore iz mnogih zemalja, recimo juče je neprekuće u stvari udruženju književnika rečeno da je da su oni su negde pronašli to prebrojali, da je negde ima prevoda sa 20 jezika u samom aktu. Akt je jedini časopis u Srbiji koji je izašao do sada na dva jezika, izašao je u Makedoniji u časopisu Koreni, izašao je u Poljskoj u časopisu Tekstuali, a ove godine u septembru mesecu izaći će i na slovenačkom jeziku u okviru Apokalipse iz Ljubljane. Tako da je to jedan od posebnih stvari na koje želim da obratim pažnju, a u okviru ovog časopisa je do sad jako izašlo je par antologije. Ja sam poneo samo da pokažem tri koje su onako po meni poprilično značajne i sve tri sam radio u saradnji sa Dušanom Stojkovićem. Znači, evo, pomenut ćemo Glasnici neviđeno, to je antologija autora rođenih od 1970. do 1980. godine, znači malo mlađi autori i njima se posvetila posebna pažnja. Zatim antologija Poetikon, to je antologija slovenačke poezije, ali autora radi se stvarno o jako poznatim autorima, ali autorima koji su objavljivali u časopisu Poetikon, jedno je zaista značajnih revija sa ovog prostora. I ono poslednje što je privuklo otprilike najveću pažnju, a objavljeno je u časopisu i kao posebna knjiga, to je antologija Bube u glavi. Antologija Bube u glavi, to je antologija pesama poludelih pesnika. Znači, svi ovi autori unutra su jedan deo svog života proveli u tim nekim zatvorenim institucijama i lečili se. Radi se zaista o velikim pesnicima i piscima uopšte. Znači, to je nešto što je sastavni deo časopisa. Ne bih više na časopisu. Pa dobro, to čisto malo da preletimo preko ovih kritika koje su stigle iz Letonije, Portorika, iz Engleske, Francuske, Brazila i Rusije. Ja sam odabrala ove zaista, ja tu pročitamo jednu koja mi se ovako činila jako, jako lepa. Neos Britis iz Letonije je rekao, savremena poezija, umetnost i kultura najčešće ne komuniciraju preko emocija, već kroz ideje i koncepte. Pejzaž koji vidimo tako direktno i u istom trenutku nije samo stanje naše duše. To stanje u kom se naša duša izražava, ali život i stvarnost u delima moderne umetnosti prvenstveno raste u izraz pomoću koncepta. Mogli bi samo reći da današnja umetnička dela nemaju za zadatak da otkriju nekonceptualnu univerzalnost i kako se ona manifestuje u klasičnoj umetnosti, već u konceptualnoj individualnosti. Iz ovog razloga stvaranje u modernoj umetnosti postaje intra kao individualnost, pre nego inter kao individualni čin. Dejan Bogojević i njegovi vizualni i poetski performansi imaju sledeći koncept ili intra svetao i sjajan izraz umetnosti koja nam omogućava da modifikujemo njegovo lično iskustvo u sobstveno lično iskustvo. Je li tako? Možemo da čujemo neku pesmu koju ste odabrali za večeras i ove najnovije knjige koju predstavljamo večeras. Vrlo rado. Evo. Proklijali krik. Svoj oblik gubimo u najdubljem snu. Beše li to sećanje talasa ili molitva ubijenih vetrova? Koren i crni cvet. Tuneli od magle, putevi od čarobne prašine. U samom telu blešte proklijali krik i svetlost pomešana sa patnjom,
dok borba traje, tražim slučajno izgubljenu pesmu. Jaram moćni, nikad namerno upotrebljen, u prepunoj čaši još je jedan stih. Neću bić oprezan, namerno biti želim crn. To je jedna. Kao preglasni okeani. Hodajući između solitera ljudi, kažu. I različiti su gradovi u januaru, ćute. Iznad ništavila su ruke poput probuđenih opštih mesta u pričama. Okrenula se ni strmu ulicu, to nije miran san. Kako kazati istinu koja daljine zaboravlja? Jedino dodir, u mojim rukama vetrovi su uskomešali kao preglasni okeani. I dalje je to samo moja priča o nama, dok se svet skrije u drhtaj, u lepet. Te oči me pretvaraju u led, podrtavaju koraci i san se potrlja ni strmu ulicu. Sagorele smrti. Prvo je u pećini bio pogled, uz nekoliko razumljivih glasova, uzdaha, dahtanja, slivanja, prelivanja, podlivanja, potom je došao dodir. Ni grub, ni blag, ni mek, ni vlažan. Jednostavno dodir, stranica na jednom putu. Priudalo su se ređale staze. Posle toga je bila priča, trip basta, o želji da se putnici ne ostave, da se ne proklinju. Nervozno u telu sunce je zamenilo tama. Krasta na njenoj usni je usnila sama. Agencije su živele od nasilja. Ona je živela od nasilja. Ja sam umirao od nasilja. Književnost je cvetala od nasilja. Vlast se učvrstila od nasilja. Nasilje je stvorilo nasilje. Nasilje je pokorilo zrak sunca. Nasilje je sagorelo smrti. U tom naselju imam jedno slikarsko platno i boje i sumano to radoznalo mešam boje i nanosim na platno i stvaram prolom vlastitog nasilja. Potpuno nag, potpuno slobodan, bez emigrantske košulje iz magle bilo put. Koji je uljudno svoju dušu spakovati. Rano popodne, u kafeu Bagdad gužva. Dva čaja nema na stolu do prozora i dve odvojene stolice kao dva crna kratera dok se umorno rađe univerzum. Neću reći ništa o prognozama, za obići treba neproverene žalosti, plahovite poput rečnog toka. Nevidljiv slušalac iz ugla ne razume skrivene ruke. Dok prolaze ljudi ulicom koju sve više primećujem, zbog snega sve manje zbog ljudi. U kafeu Bagdad prijatan miris, cimeta i mente i mirišljavog duvana. Tesno mi je u vlastitom telu, kao zarobljena samoća u surovim ritmovima prevečnosti. Ona govori o tetovažama, o putovanjima, o tome kako treba. Ni figuru joj ne vidim. Od melaholične starosti u naruču sam sa papirima, sa pesmama, slikama, avetnim mislima. Ona više ne govori i neće govoriti. Tako je uljudno svoju dušu spakovati i baciti niz klisuru kao truli plod. Hvala. Čućemo. Neka kratka priča, pesma, tako. Pesma, da. Samo izvoli. Što se tiče knjige Pojem znaka ili variacije Dunstane Jeke, treba reći to da je ona sklopljena prilično heterogeno na prvi pogled. U njoj su pesme u slobodnom stihu,
Ona se sastoji od četiri ciklusa. Prvi ciklus je poem znaka, koji je zapravo jedna poema od 12 pevanja. Zatim Sagorele smrti, gde su pesme, da kažemo, mada to za Dejana prilično teško reći, jedne relativno jedne strukture koja je relativno prepoznatljiva, koja nije toliko hermetična da je običan čitalac sami na prvi pogled mogao prozreti. Zatim stiže Brazdanje duše, to je treći ciklus, i njih povezuje, znači, taj slobodni stih. Međutim, u Razbojničkom sanjarenju, to je poslednji ciklus ove knjige, imamo Dejanove zapravo kratke lirske pesme u prozi. Dejan zapravo to, kod Dejana to nije prvi put, u zbirci Točkovi tompusi takođe imamo taj sklop koji je malo od pesama u slobodnom stihu, pesama u prozi, ali za ove pesme u prozi je karakteristično to da zapravo idu ka nekom razbijanju granice između žanrova. Znači, to jesu pesme u prozi, beže se od te fabulativne niti, ali su u isto vreme i priče, neke priče koje su upravo oni odnesi stvarnosti koje se u pesmi koji u pesnikom biću realizuju, o kojima sam pričao na početku. E, hvala. To je bilo. Hvala. Popustiti željama. U to vreme, preci rekoše da pođemo i učinimo bez iznanstva. Halapljivo gutajući vodu, sve smo uništili kao pisak oza u planinama. Bezgranično prinošenje žrtve, vatrena reka obutala tamo, beskrešne visine. Na njenim usnama žamor žara. Popustiti željama, greh je upamti. Ja vas molim da još jednom pozdravim Milicu Simić i poslušamo je. Milica, izvoli. Ja uvek kažem da nisam pesnik, već poezija. Dejan Bogojević je poezija. E pa to mi je prilike dostala najveći kompliment na kraju taj zaključak, zato što mislim da je to i suština svega. Ima tu još nekih prikaza koje nismo preveli, jer smo uspeli s neki razlik jezika da prevedemo. Kažem, ta saradnja je svakako dragocena, i uopšte ne samo časopisak, nego ja jednostavno sa mnogim piscima, pošto u Valjevu pokušavam da održim. Šest puta je održan, sedmi put ove godine trebalo bi, ali ne znam kako, pošto je Jelena malo pripomenula ministarstvo je samo jedne godine za svih 15 godina dalo nešto malo novce, više ništa. Grad Valjevo jako malo, tako da je to, kažem, teško, a jedan urednik je pred dva dana u Beogradu meni rekao, a što kukaš, što ti je teško,
Ja kažem, ja ne kukam, naravno, niti se žalim, a on uređuje časopis, izdaje ga redovno, ali naravno izdaje elektronski časopis. Tako da je to jedna sasvim druga priča, časopis tako stiže na jedno 250 adresa u inostranstvu, svaki broj, tako taj gospodin nema, ne znam stvari koliko je samo poštarina, sve ostalo da ne pričam. Ali nije bitno to, to uopšte nije bitno, časopis tako opstaje. U svakom slučaju, znači, pre svega zbog saradnika, i zbog toga što nisam navikao da neke stvari koje počnem da prekidam, jer u Valjevu to je jedini časopis za kulturu, književnost i umetnost. Bilo je nekih pokušaja, časopis održavali otprilike 1, 2, 3 broja najviše. Tu se izgubila i energija, entuzijazam, novca nije ni bilo, naravno, nikad, kao što rad neće ni biti, i onda su ljudi prekidali to. Tako da neće biti jak, neće biti jedan od neuspelih časopisa, svakako. Kažem, pokušavam da organizujem, u stvari organizujem već 6 godina, jedan međunarodni festival. Na tom festivalu do sada smo imali jako interesantne goste. Rekao bih, pre svega imali smo pesnike, pisce, slikare iz nekoliko zemalja. Bitno je, recimo, mogu pomenuti jako poznate autore. Mada mi nisu oni nikad ni u aktu, rame uz rame idu potpuno novi autori, mladi, ne moraju biti ni mladi naravno, ali potpuno novi i sveži, a dolaze i neki ljudi koji su već imaju jako dobru izgrađenu pesničku karijeru, ali na samom festivalu su bili dosta prisutni, recimo, autori iz Makedonije, i Slovenije su tu svaki put prisutni autori, imamo izuzetno dobru saradnju što se tiče objavljivanja i u njihovim revijama, predstavljanja tamo na festivalima u Sloveniji i u Italiji svake godine. Bili su autori iz Poljske, iz Engleske, iz Rumunije, iz Bugarske, iz Meksika, recimo, slikar koji je izlagao na našem festivalu, je prvi put bio u Srbiji uopšte i prvi put je izlagao na tom festivalu. Umberto Ortega, sa kojim imamo i dalje odličnu saradnju, koji je zaista jedan od poznatijih slikara u Meksiku. I naravno pesnikinja Fiona Sampson, koja je u samom vrhu engleske književnosti, recimo jako interesantan i nagrađivan i priznat makedonski pisac Aleksandar Prokopijev je naš šest gost i tako da nagraja dalje. Znači, kažem, ove godine ćemo nekako uspjeti vjerojatno da spojimo i da napravimo bar u nekom mini obliku da ne bi ugasili taj festival. I to je, eto, ja pokušavam da sad nešto kažem, da to liči na jednu sklopljenu priču. U stvari, to je ono čime se ja i jedno udruženje koje se zove Art Grupa, i u njemu su umetnici i pesnici, prozni pisci, multimedijalni umetnici, slikari, pokušavamo nešto da napravimo i to udruženje Valjevo i živi. Zaista jedino udruženje koje živi, ima neke udruženja koji samo postoje u ratnom registru i koji ponekad se oglasa na nekim gradskim manifestacijama, nastupe i to je to, znači to je sve. Ja bih sad pročitao jednu svoju pesmu, pošto ipak se govori o knjizi, pojam znaka ili varijacije milosrdne jeke. Slatkasta supstanca. Stresam dodire, dok kopni tvoja želja. Planinariš u smutnim vremenima, a ja čuvam stihove da se ne zalede. Ja oslepeh od snega, kažeš. Od ledenica pravim poslednju ljubavnu pesmu, bez šećera, polena, meda i ostalih slatkastih i prirodnih supstanci. Ljubav nije prirodna klica. To je samo kroćenje novog sveta, krljušt forme, prozvuk kao sir iz mešine, drzak pelutak bez etikete, pod prstima sleđena vatra. Ti si nevesta, ja tvoja rosa, rosilo lažno na kraju krajeva, telo traži teskobu, nagomilavaju se tišine, na grudima vlažan san i nage reči, neme od ujeda. Hvala. I
za kraj još par rečenica iz knjige Pojam znaka ili varijacija milosrdne jege. Drhtavice. Strpljenje i bes i dovoljno daha je ostalo na stanu. Tačno je da su me naučili da je moj dar kusa moć. Samlevena gruba prašina, izbrušena vrsta proreza na brodu koji plovi u sam raj, tačno. Zvezdama nazivam nage nimfe kroz nema polja, bulevare, drhtavice. Naše ulice pripadaju strancima, zadivljujuće svetle. Želimo da se upoznamo, to Iverije, plavet čini i ja. Svi kao tog zrak. Nadam se da smo ovako bili koncizni i da smo predstavili našeg večerašnjeg gosta na najbolji mogući način. Kao što sam najavila, zaista je multimedijalni umetnik, pesnik, prozni pisac, književni likovni kritičar, antologičar, slikar, vizuelni umetnik, strip crtač, dizajner, priređivač, urednik i još mnogo toga, još i pre svega jedan veliki entuzijasta koji se trudi da pisanu reč i likovnu umetnost širi i što dalje, naravno i u Valjevu i širom Srbije i van naše zemlje. Nama jedino preostaje, hoćete još nešto da dodate? Pa samo bih pomenuo, recimo da, pored svega ovoga što si ti pomenula, a to čini opet jednu celinu ipak, na neki način. Malo sam pričao sa kolegom, to je nešto jako bitno i nadam se će biti realizovano, to je jedan moj tekst koji će najvjerovatno, mislim, kada bude bila prilika, raditi rock band ili punk band, kako god hoćete, iz Gori Milanovaca, to su Bjesovi, i to bi mi bilo negdje otprilike jako drago i možda i najdraže do sada. E, to baš lepo. Da spojite poeziju i likovnu umetnost, znači tu dođe muzika i tako, mi vam želimo sve najbolje. Lično i porodično sreće, puno uspeha, pre svega eto u Brazilu, u maju, da sa ovim što učestvujete osvojite jedno lepo priznanje, lepo nagradu i da vas pozovemo da dođete još koji put kod nas u Kruševicu. Samo pomeštenje 29. u 20 sati sa Savezom sindikata Srbije, izložba na Sinjusa, znači 1. majska izložba u 29. u 20 sati, zatim 12. maja imamo u gostima, će biti legat Milorada Pavića, supruga Milorada Pavića, promoviše knjigu na obalama Hazarskog mora, to će biti takođe 20 sati i noć muzeja, znači dobrodošli, imat ćemo iznenađenje na Lazarevoj časti u 21 sat sa istorijskim arhivom. Ваша, я тебе послужу, как писала.